Još i broni su dobro. Pa niko od vas ne gleda kao ovamo, plačemo. Ajde, ajde obe pogledaj to. Kaj, ja. Ajde obe pogledaj to. Ajde, idemo. Ali gaća. Dobro. Idemo. Ja idem da se igram, Ja ću da se igram tvojim igračkama, ja ću. Ajde, čao, čao. Čao. Uletao na granicu, ne mogu da namatam. Ali izgleda, izbrišu mi posle bilo, kako je znači. Mogu jako za ovo da vidim. Šta se gleda? Ne znam. Fotkanje, a po... Izjavu ćemo kad dođu kolege. Ne znam šta hoćete. Ali ti muž došao? Hm? Da ćeš sad izjavu odmah, ajde. Ne, ne dolazi, treba da dođe propalom u danas kaća, jer su ovi odlučili da danas vidu karantin. Nije do njega. Čekaj, kaća. Stani, kaća, to je tebe, to je što. Odande je mrak i do nje, a te nije. A ko treba da dođe? Ko treba da dođe? Ko treba da dođe? Kolegi. U šest su, je. Ko? Nije Boris, nije Boris, ne znači da će da dođe. Pa je njih nekoliko, Ljubar je možda zbog. Ne radim, ne radim, ne prigađu se. Wow! Kakav efekat. Zbog svetla, hoćeš ovak? Može, ovde si super. Jecka, evo, da vidimo da te. Bukvalno se viđamo samo od rođena do rođena, neke proslave. Pa dobro, proslave. To su sve lepi događaje. Jeste, jeste. Uglavnom su bili dečji rođendani, rođenja da. I tako. Da.